ličnosti prema dnevnoj zapovesti. Paunoviću, zašto nisi u čizmama? Na pranju su mi, druže poručniče. Dao si čizme na pranje? Ne, druže poručniče. U vešeraju si rekli da oni ne peru čizme, pa sam morao sam da ih operem. Čizme? Jeste, druže poručniče. Deterđentovi toplo vodom, druže poručniče. Ti to mene jebeš, Paunović? Ne jebem, druže poručniče. Jebeš, ali ja da ti kažem. Mogao si 10 godina da prcaš neke beogradske doktore s pričom kako si lud, ali mene nećeš. Nećeš, jebem li ti tetku u slezenu. Šupčino. Razumem, druže poručniče! Druže poručniče, posada karaule vrši svoje aktivnosti prema...